Halo, dobar dan. Nikola je ovde iz emisije Šorca iz Umer portala. Dakle, ovako. Meni su potrebni reditelji i rediteljke koji... Ne. Koji se bave temama koje zanimaju mlade i... Ne, kratki filmovi, kratki. Ne odgovara mi to, ne. Ne, mislim da se mi ne razumemo. Okej. Hvala vama. Prijetno. Da li izbirač naiđe na otirač? Vidjet ćemo danas. A... Mi danas putujemo ne prostorno, već vremenski, ne tako daleko u budućnost, a sa kim putujemo i gde to putujemo, saznaćete vrlo brzo. Dobrodošli u Šorci. Nikola Gačpar, dobrodošli u kompaniju Shorts. Kako ste? Jel ste okej? Hvala, okej sam. Šta ima? Šta radiš? Pa evo, došao sam s tobom malo da se ispričamo o filmu i o režiji. I o režiji, i uopšte Tako. o kako si došao do režije i to. Upravo tako. Da. Šta radiš tamo? Čime se baviš? Pa trenutno sam zaposlen u kompaniji Cepter u produkciji i paralelno sa tim pripremam neke projekte sa kojim bih konkurisao na Filmskom centru Srbije. Tako pa, držimo To. palčeve, što bi Aha. se radi. A isto znam da si probao montažu upravo da upišeš, pa Tako je, se onda to tako je, nešto tako je. desilo. Montaža mi je zapravo bila ulaznica u svet filma. Igrom slučaja sam video neki video na YouTube-u, koji nije toliko imao veze sa samim filmom, ali sam shvatio mogućnosti koje zapravo pruža montaža, odnosno ta postprodukcija. To mi je bilo vrlo interesantno, iako ja nisam zaista znao apsolutno ništa od korišćenja programa, do toga šta je zapravo montaža, šta je struktura svega toga. Da bih kroz srednju školu eksperimentisao, čačka, učio pre svega kako te tehničke stvari da odradim. I onda sam rešio da izađem na prijemni na Fakultetu dramskih umetnosti montažu. Ima je to zanimljiva anegdota kada sam došao da polažem prijemni. Bile su dve prostorije, dve učionice. Naravno, ispred je na vratima bilo naznačeno po azbučnom redu kogde treba da uđe. Ja sam ušao u pogrešno, nisam ni čitao uopšte. I profesor koji je bio glavni na katedri je brojao 10 puta sve nas, jer mu je stalno imao jednog viška i na kraju se ispostavilo da sam ja taj jedan višak. I eto, stvarno sam i bio višak Višak, da. jer nisam primljen. Međutim, koliko sutradan sam pronašao Akademiju umetnosti i zakazao sam konsultacije isto tako na montaži. Međutim, kada sam došao, oni su mislili da sam ja tu zbog režije, a ne zbog montaže. Profesor Dragan Elčić, koji mi je evo sada i mentor i dekan fakulteta. I ja sam poneo sa sobom svoje radove na USB, on je rekao: "Nije problem, dogovorit ćemo se da dođeš baš isključivo radi montaže, ali voleo bih da vidim čisto šta radiš, jer donekle su usko povezani montaže i režije, odnosno zapravo je montaža produkt režije na kraju krajeva." I nakon što je video moje radove, rekao je da on tu vidi i elemente reditelja, odnosno rediteljske postupke, koje bi možda meni bili uskraćeni ukoliko bih se ja opredelio isključivo za montažu. Montažu, da. Predložio mi je da se malo pozabavim i režijom, da istražim režiju. Imali smo još par konsultacija do prijemnog, pa da onda na osnovu toga vidim da li ću definitivno samo montažu ili eventualno jedno i drugo. Meni se režija svidela, bilo je stvari koje su mi bile vrlo primamljive i shvatio sam da zaista neke stvari bi bile meni ograničene u tom postupku isključivo montaže. Međutim, nakon što sam upao na režiju, što sam primljen, imao sam dosta borbe
prve dve godine, čak možda malo i treće godine studija sa sobom. I tražio sam se da li sam ja zaista za režiju, jer nisam imao pojma zapravo šta je režija. Što kažem, ne znam ni dan danas da li u potpunosti sam istražio to polje, ali se trudim, naravno, i svakim novim projektom nešto novo otkrijem. Rešio sam da jedino kako mogu to da prevaziđem je da sebe bacim u vatru, da budem u nelagodnoj poziciji i biti ili ne biti momenat, ili jesi za ovo ili nisi. Snimio sam na kraju treće godine film iz jednog kadra, mizan kadra, bez skrivenih rezova, znači desetominutno, zaista bez stopa, što bi se reklo. I tada sam dobio tu neku dozu satisfakcije, ako nisam ja u potpunosti bio zadovoljen tim radom, on ima dosta, naročito sada kad ga gledam, mogu da vidim sve propuste, pre svega moje rediteljske, ali sam shvatio da ipak volim režiju, osetio sam neku ljubav prema režiji i da zaista želim da se posvetim ovim kako treba, jer do tada sam to radio vrlo površno i vrlo polovično i da treba da nastavim taj put režije. I tako si došao u stvari do toga da si ti pre dve nedelje izbacio diplomski film. Upravo tako. Nismo rekli stvari da si ti na Akademiji umetnosti u Beogradu, ne znam da li smo to pomenuli, imaš 24 godine. 24, da. Tako da, evo sad mi gledamo u stvari njegov diplomski film koji se zove OK. Tako da uživajte u filmu pa se mi vraćamo na razgovor nakon toga. OK. Došli, okej, kompanije, okej? Imam zakazano, gospođica S. U tom slučaju pređemo na sve neophodne informacije, okej? Okej. Okej. Na svakom od nivoa nalazi se po jedna prostorija iznad koje stoji opis karakteristika muškaraca. Okej. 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 Treba imati na umu da možete odabrati samo jednog muškarca u skladu sa zakonima monogamije. Ili, kako mi to interno volimo da kažemo, u skladu sa zakonima monotonije.
Okej? Okej. Okej. Važno je napomenuti da zbog ograničene količine robe iste kupce ne primamo dva puta u našu kompaniju, okej? Okej. Okej. Kad izaberete svog muškarca, na raspolaganju su vam neki od portira koji će vam sve rešiti oko transakcije. Okej. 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 Ako ne želite se zamarate, liftovi su iza. Okej? Okej. Da srećno im uživajte. Okej? Hvala. Okej, kompanije, vama na usluzi, dobro nam došli, okej? Okej. Nivo 1. Hvala na poseti. Okej. Izabrali ste? Da. Okej, vaš račun. Previše ugođen. Dostava ili ga vodite sa sobom? Okay. Vodim sa sobom. Okej, okay, znam ja svako tak. Dobro. Jaki na rečima, slabi na delu i džepu. Pih! Dobri. U čemu? Za šta? Bolje bi im bilo da nisam džabe do... Kud baš na Pradu? Dobri. Ali da li dovoljno dobri da bi mi bili dovoljni? E, gospodine! Budite u pripravnosti, prijem. Ne možete da otvorate vrata prostorije, okej? Okay? Ukoliko ih otvorite, onda morate da izaberete muškarca, okej? Okay? Okej. Okay. Tipičan predstavnik muškog roda. Čim ga ne konstatuješ, odmah povileni. Gde si ti došla, draga moja S? Taj lift vas može odvesti gore, okej? Okay? Gde god vodio, samo da me odvede daleko od tebe. Ih. Da se ljuti kod da sam ja pisao pravilnik. Nivo 2. O, bit će vam, bit će okej, okay, bit će sve okej. Bilo će bit će okej, bit će sve okej. Okay. Dobar je, dobar je, bit će okej. Hvala na poti, okej. Pa bit će okej. Sve je okej. Što se desilo ovoj jeruji? Momci, partneri, gledaj. To su moji partneri. Nemojte da se brinete, to je sve normalno, znate. Ja ovde radim, to ću vam reći, 65 godina minus 35 godina, sad plus 7. Dugi niz godina ja ovde radim, vidite, i sve to normalno, a i... Da li možete da krivite? Izvolite. Dobri i... Atraktivni. Nadam se više atraktivni nego dobri. Došla bih im kao premija. A da li ovde važe isto pravila kao i na prvom spratu? Da, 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 da. A šta to znači? Bez zvirkanja i bez otvaranja vrata, okej? Okay? A zar se vi ne umorite od tolikog stajanja i zar nemate želju da vidite šta se nalazi unutra? Mama, dam posao ko svaki drugi, verujte mi. Pazite, svi mi koji ovde radimo, mi smo već bili u tim prostorijama, okej? Okay? Ne razumem. Vi ne razumete, ja objasnim, vi razumete. Okej, okej, dakle ovako. Mi koji radimo ovde, mi smo svi bili u tim prostorijama i mi smo bili takozvana roba. E, sad ovako. Nas su mušterije iz nekih nepoznatih razloga vratile. Politika kuće kaže da roba koja je vraćena ne može ponovo da se prodaje. Zato ispred vas stoji ko? Portir! A, znači, vi ste... Da, ja sam nekada spadao u dobre i atraktivne, okej? Okay? Inače, taj lift vas može odvesti... Ići ću stepenicama. Nemoj ništa niko da me sluša, ja sam ovde samo običan portir. Ne, ti nisi portir. Ti si čiviluk. Od portira do čiviluka. Nova parola naše firme. Thank you.
Nivo 3. I'll touch every star in the sky. Divota. Bih ovakva dama da dolazi nekome na noge. Izgledate božanstveno. Okej? Pa trebalo bi da mi budu zahvalni na prisustvu. Glupost. Okej. E, ovo već liči na nešto. Gospođo, izvinite na propustu, okej? Danas je renoviranje u toku, okej? Ovaj, pa od jutro se ovaj sprat bez natpisa, okej? Nadam se da niste dugo čekali, okej? Malo levo, je. Tako, dobro je. Dobri? Atraktivni i uspešni. Pih, ali ću nekog od njih da usrećim. Gospođo, umalo da zaboravim da vam ispričam jednu jako važnu stvar. Otvoren je četvrti sprat, ali... Po mojim informacijama, znate, ono još uvijek nije završen. Radovi su još uvijek u toku. Okej? Okay. Znači, postoji četvrti sprat. Okej? Okay. Ali, zar ponuda može da bude bolje od ove, mislim, šta nakon ovoga? Ja, znate, nemam ovlašćenja da posećujem gornji sprat. Od ovog puta ja ne mogu da vam budem od pomoći. Okej? Okay? Okej. Okay. So this is a miracle that I'll be dreaming of. Nivo 3, terminacija. So this is love. Portir. Nema natpisa. Uspešni. Portir. Dobri. Atraktivni. Uspešni. Četiri. Gospo, to nije okej, okej? On je već rezervisan, okej? Žao nam je što niste uspeli da doberete muškarca, okej? Hvala na poseti, okej? Prodošli, okej? Nivo 4. Šefice, evo ga, najbolji na lageru. Bolje bi bilo da sam bilo koga izabrala, ali na kraju krajeva svi su oni isti. Ma svi su oni isti, identični su. Šta su
su oni umislili? Nije, ja nisam izabrao. Možda je trebalo da izabrao. Možda sam trebala da izabrao. Ma ti onako su svi. Kad bi mogla samo da se Morate da se pomerite, okej? Gospodjo, morate da se pomerite, okej? Morate da se pomerite, okej? Gospodjo, morate da se pomerite, okej? Morate da se pomerite, okej? Da onda visim tu na listi kod nje. Možda mogla bi da smisliš istinomer i na put staneš brizi, da li sam ti priznao ili ne. Sudiš knjizi po korici, al znaš ima ih dve. Koliko vidim od onih si što bi da imaju sve i uvek baš biraju zle, bez pomisli da zapitaju se što baš takvici imaju je. Bolje se sakri, snimaju te. Mi smo jedna duša što se u dvoje dopunjuje, a ti si čula drugčije i to te malo zbunjuje. Baš ništa ti ne dugujem sem onog što zaslužuješ. Uslov je u oba smera da vera nas udružuje, ali rob si navika i navikla da kupuješ sve što nosi barbika i druge da optužuješ. Mi smo tela dona tela, tuga nas poružnjuje, ali ti si tako htela, sa drugima pridruži se. Samo budi dobar, možda te i zavolim. Ako si lud i odan, probat ćemo ja i ti. Drži onaj feeling da su isti svi. Ili su onda stvarno bili, ali nisi ti. Etiketiraš, potom tretiraš ljude kao patos. Zapravo sebi daš jer si sebična, baby, treba nam radost. Uvek spremna kad je vruća tema da tvrdi nema ravnopravnost i trubit će da je ponižena, to je omiljena delatnost. Samo molim te za realnost, jer sam da vodiš teatralnost. Moj neglasno molim te, čuće ostale celu moju privatnost. Zato što boriš se uvek dobiješ, cenim tvoju istrajnost. Ti si novo stoleće tip osobe koji je već realnost. Nažalost, život nije dobar film, da mi bi bili dobar tim. Da smo dobri, lepi i bogati, al prvo nađi u sebi oba tri. Možda spolje si lepa, al si slepa u osnovi. Osobi sudiš po dubini džepa, e pa ljudi nisu poslovi. Evo, nalazimo se ispred futurističke zgrade, gde u stvari i tu ste snimali film, okej, okay, tako je. I mislim, kao što smo mogli da vidimo, ceo film je dosta u futurističkom fazonu. Jeste. Jel se radnje filma dešava u budućnosti? Jeste, futurizam, bliska budućnost. Bliska budućnost. Jel to znači da ti misliš da će u nekom trenutku biti potrebne neke kompanije, kao postavimo previše izbirljivi, ja? Da, mi smo odavno postali previše izbirljivi, to nije ništa novo, a da li će biti istih kompanija, vrlo moguće. Da, jesi ti privatni izbirljiv? Pa ne mogu da kažem da sam izbirljiv, više sam kategoričan, odnosno selektivan. Znam tačno šta bih želeo, ali ne u toj halapljivoj meri kao što je, na primer, glavni junakinje mog filma, okej. Okay. A reci mi sad, koja je ideja filma u suštini i kako bi bilo, recimo, da je protagonista muškarac, a ne žena? To je zapravo za sada samo ideja, ali možda ću isto tako u bliskoj budućnosti snimiti OK 2, u kom će muškarac doći u OK kompaniju u kojoj se prodaju žene, ili će se možda kompanija zvati drugačije. Ideja filma je zapravo prikazana u pretposlednjem kadru, kada devojka koja takođe nije uspela da odabere muškarca, kaže da su svi oni isti, što se vrlo često može čuti, da se kategorišu zapravo
muškarci, dok preko kostima mi vidimo da sve one devojke koje nisu uspjele nikog da izaberu su zapravo identične, identično su obučene. Dok devojke koje su na početku dolazile u svetlim haljinama i devojka na prvom spratu koja je izabrala dobrog muškarca je zapravo drugačije odevena od njih. Jel ti misliš da smo svi isti ili nisu? Ne, nismo svi isti. Mogu reći da smo, kada gledamo po polu, muškarci i žene, u korenu smo gotovo isti, ali kada se razgranamo, jednostavno, dosta smo različiti. Tokom filma i na kraju filma sam imao u glavi neke kao naše, kažem, narodne izreke, koje su, ne znam, tipa, ako hoće veće, izgubi iz vreće, narodu se ne može ugoditi. Koja je u stvari nekako tvoja poruka bila ovim filmom? Pa moja poruka zapravo jeste sadržana u tome što si ti rekao, kroz narodne izreke, jer u toj težnji da konstantno želimo nešto bolje i pri tom ne mislim samo na partnere, generalno u životu, vrlo često zanemarimo ono što već imamo, ne vrednujemo i često, to je ono što kažu, shvatimo da trava u tuđem dvorištu nije baš toliko zelenija i da je bolje zalivati svoju nego se orijentisati na nešto što je tuđe i što zapravo možda je malo ružno reći, pogotovo za osobu, nije istraženo, ali ono što ne poznajemo ili koga ne poznajemo dovoljno. To, sad reci mi nešto sa snimanja filma, neke zanimljivosti. Bilo je dosta zanimljivosti, bilo je dosta problema, kao i na svakom setu, što kažu, problem je ako nema problema, ali ono što je možda bilo najzanimljivije, pored tehničkih stvari, koje su zaista za neke stvari je bilo potrebno i dosta ljudi, i dosta je tehnički bilo teško izvesti, a da to izgleda kako bi trebalo. Možda su najzanimljiviji ti liftovi unutra, jer u samoj zgradi, to ste mogli da vidite u scenama, imamo 4 lifta na svakom spratu. Međutim, kako koji lift pozovemo, ne dođe taj ispred koga smo, već oni koji nam je najbliži. I onda su razni sektori koji u tom trenutku nisu imali posla, ulazili u liftove, odlazili na posljednji sprat, praktično stajali na vratima, zaglavili lift, da bi onaj lift koji je nam potreban za kadar se zaista pojavio, odnosno došao. A sad kad smo kod liftova već, ja sam padao na pamet neko pitanje, recimo da si se ti našao u situaciji da si OK kompaniji. Dobra. Da li bi izabrao prvi, drugi, treći ili bi išao dalje, ili bi te zanimalo, kako bi ti reagovao u toj situaciji? Tu se zapravo menja ceo koncept, jer ono što vrednuju muškarci u partneru, odnosno u ženama, ne vrednuju isto i žene kod muškaraca. Dakle, obrnute, pa bi samim tim verovatno i natpisi bili dosta drugačiji. Dakle, ne bi bili isti, u to sam sasvim siguran. Ali šta je još važnije od toga, ja ne bih dozvolio sebi da dođem u OK kompaniju. Hvala ti puno. Hvala tebi Družili puno. Družili smo se sa Nikolom, gledali ste film OK, a mi se vidimo već sledeće nedelje u 18.15 sa novim filmom i novim mladim autorom ili autorkom. Do tada uživajte u starim epizodama koje su na YouTube kanalu, a isto tako i na Facebook stranici, tako da do sledeće nedelje... Budite OK. Budite OK, da. Pozdrav, vidimo se, ćao. Ćao.